Niški putari spremno će dočekati predstojeću zimu. Kako navode iz operativnog štaba zimske službe, mehanizacija je opremljena i remontovana, a ima dovoljno soli i agregata. Ovo je jako moćna mehanizacija. Budite sigurni, to je strahovito moćna mehanizacija koja može veliki posao da uradi. Međutim, bilo bi haos kada bi mi radili metodom moje ulice, tvoje ulice. Zato postoje zakon o putevima, zakon o bezbednosti saobraćaja, pravilnik o zimskom održavanju puteva, operativni planovi koji se usvajaju na nivoima u skladu sa zakonom, tako da smo mi, Medijana je uradila je plan IAB putogradnja, plan operativni u kome tačno utvrđeno dinamika izvršenja posla. Ulice će se održavati prema stepenu prioriteta, počevši od centra grada pa ka periferiji. Javno-komunalno preduzeće Medijana raspolaže sa 7 velikih vozila, od kojih su 5 funkcionalna, a 2 su rezerva. Da bi se istovremeno čistile ulice svih stepena prioriteta, potrebno je mnogo više vozila, ističu iz Medijane. Kada bude imali 20 umjesto 5 mašina funkcionalnih za 5 reona, tada ćemo moći odjednom da gazimo i ulice 3. i 4. prioriteta. Sada, sa ovom mehanizacijom, 5 funkcionalnih mašina za 5 reona i 2 koje ulaze kao rezerva i za prilazne puteve gradu Nišu, nije moguće da se odjednom radi putevi i 1. i 2. i 3. i 4. reda. Pavlović navodi da je jedno vozilo košta oko 100.000 evra, a za desetak vozila ovom preduzeću bi trebalo oko 1.000.000 evra. On je dodao da se prave planovi da se naredne godine i kupi veći broj vozila.